Bata Živojinović je bolje, slavni glumac se oporavlja na intenzivnoj nezi, ali porodica kaže da je njegovo stanje mnogo bolje. Bata Živojinović smešten je u ponedeljak na intenzivnu negu jedne beogradske klinike, ali njegova unuka Dina rekla je za domaću štampu da se njegovo stanje poboljšava. Mnogo mu je bolje, ali i dalje je u bolnici. Baka je uz njega, a uskoro ću doći ja da bih bila uz njih, rekla je Dina iz Londona za Kurir. Lula Živojinović svom bati svakodnevno donosi domaću hranu, ali mu piše taj list i pevuši u bolnici kako bi mu oporavak učinila lakšim. Poznati glumac završio je u bolnici pre nekoliko dana kada mu se zdravstveno stanje naglo pogoršalo.